razumevanju, nema samo da klimaš. Sve spada. Ovo je opuklo. Nemački kvalitet. Tak, sad super. Divna, zadovoljna predstavom. Odaj go danas. Imaš ovdje mrlju od brkova. Jesi vidi? Sad se ne vidi. Ne znam kad se videla i da li se videla. Podigni ruku još slobodno u šaku, kad dižeš šaku podižeš još više. E sad odande ideš i posle odande dođeš do mene i odlaziš tamo. Dobro. Znači odande pa ideš do mene. Dobro. Bolje isti ovaj kadar odavde, izvini. Samo ćeš da me pogodiš odavde. Ono ovako? Da, ostavim odavde. Jebi ga, gdje sad? Sad napravi otprilike neki onaj kadar. Zar ne može sad da se to ovdje rotira u... Pa to. Uhog, sad ideš ovako pa ideš na tamo. Isto da bude do tu, tako pa onaj, možeš onaj sad malo... Pa da, i bolje tako malo. Da. Ali opet da se ne vidi tamo da je prazno. Ne vidi se. Ali što je vreme se snima. Jel da? Joj, užas. Jesi vidio da sam naslonio na što? Dobar dan, da li se čuje garaža? Aha. Dobar dan, te je tamo, dobro, sad izvuci samo, nemoj da gaći, nego izvuci mikrofon. Pričaj nešto. Da istestisiraš. I pomeraj se malo, normalno, prirodno kako ćeš. Dok pričam, što? Da. Da li se nešto čuje? Da, i da li šušti. Pričam. Blabla truć. Nemačka garaža, treger. Šta da pričam? Šta hoćeš od mene? Julija. Mislim da je do kontakta, ali stvarno mislim da je do kontakta. Kontakt je skup. Ne mislim na intiman kontakt, nego na kontakt dve stvari. Ajde više da ponovimo ovaj zadatak sa saopštavanjem zadatka. Kadar. Ovo ide u filmu, definitivno. Ajde više da ponovimo ovaj kadar sa ajde više da ponovimo ovaj zadatak sa saopštavanjem zadatka. Mere predostrožnosti su podigli na najviši nivo. Jebi ga, nije baš tako. Rat se zahuktava, sloboda je sve bliža drugovi. Nemci su svesni toga i čine sve kako bi tas na vagi prevagnuo na njihovu stranu. Izvini, ali stvarno jedeš govno, te bilo je dobro. I seci ovo na kraju, uzmi onaj prvi deo. Dobro, zajebavaj. Scenariju šta kaže. Jebaću vam, majko. Narkomansko. Ajde, pričaj nešto. Pričaj nešto. Ajde. Halo, 1-1-21. Nemi film, počinje. Sad ide krupni. Drži samo. Igore ovo da... Znači ti počneš, držiš se ovako. Dok ja ne kažem svoj prvi tekst. Kad ja kažem prvi tekst, onda spuštaš. Ne, ovo držiš na čelu. Kao ono oblogu, razumeš, na čelu, kao da imaš temperaturu. Na stadionu Alfred Hitchcock. Da, navijali smo i urali kao nikad do sad. Jebi ga, zaboravim tekst. Ajde, tamo ne ove. Ajde. Ajde, početna znači izađi iz kadra i recimo... Ja se držim ovako. Može. Ja da ubacim, samo ovo nije bilo, klepi ga malo, mislim da si ga promašio. Da, slobodno i mene i njega. Okej. Ajde, može. Ali meni je veći moment. Meni je veći moment, više boli. Pa to, bio sam sinoć na utakmici, ušli smo u drugu ligu.
A dobro je, vrati, nema Izvinjavam se. mnogo jače, ali to je ta jačina. Izvini. Ne, okej. Svima ugoditi, ono. Žice odoš u majčinu. Šta ćemo sad da radimo? Jel' tako je tekst? Da. Ja sam vidio što ti nešto provizao. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Ja ću neko ovdje ubiti u podlavi. Bio sam sinoć na utakmici. Ušli smo u drugu ligu grupu. Pa nemoj jebeš ti sunce. Da, mnogo je dobro. Ovu rampu koja treba da bude glavna barijera u nemačkoj garaži smo napravili uz pomoć ovog stalka od kućnog bioskopa za zvučnik i ove neke improvizovane drvene konstrukcije. Sad ovaj sistem može da osmisli samo inženjer, arhitekta koji usput se bavi i filmskim rekviziterstvom i filmskom scenografijom. Gledajte sad ovo. Ako stavim ovaj znak ovdje, ovo će da padne. Sve pada. Međutim, ako uradimo ovo, ćemo potpurovati ovdje i uz pomoć ovog čelika iz Zeder Lavde Kanđe koji služi kao kontrateg, napravit ćemo stabilnu konstrukciju. Ovo se ovdje staviti i ovo je kontrateg. Koji tu zajaše. Au jebote! Stani! Akcija. Izvolim. Može i da ti otpevam nešto? Spori, dobro je. Hvala ti, Lelice, nadogradit ću ti ovo dvostruko, to se podrazumije. To se podrazumije. Šta, daj si.
Ajde, ide snimanje. Ide. Crno mrljavo u sredini. Da, ovo u tom pravom krugu. Ma ništa, je zenica, u redu je bloki. Jebi se. Kako vas dvojica ste? Sofija. Da se imam početka. Druga stvar. Pa mogu si da preskočiš to kakve veze ima. Da, brate, šta bilo bi fora. Pa da. Gađaj onu flašu. Izvoli pištolj. Danke. Čekaj. Ja sam ne znam kako je tekst. Kako tvoje, kako? Kod kuće. Akcija! Tuš. Koliko vas je danas predalo? Od 200. Ajde opet, bez smeha, Nemanja. Okej. 3, 4, gledajte se, akcija! Nekako mi je smešno kad krene, majke. Ovo se vidi, ali ne vidi se šta je papirne, kako izgleda? Vidi se da je papir, brate. Sad je bolje. Ne vidi se, Sad se vidi. odlično. Ali treba da odigraš. Ajmo opet, ajde. Action. Kažeš šta? Šak. Čekaj, ugasi ovo, ne znam niko od nas trojica. Pa i kao... Što tu greje, matori? Brate, ovo nije normalno. Ajde! Vide pištolj. I ti si smoren, sve vreme gledaš iznad kamera. Ajde. Idemo, počinjemo. Sad. Jer ti imaš kapu, znaš, tako, pošto si bez. Ali dobro, čekaj, ti se ne Čekaj, imam kremu, se vidi glava. Eto, konačno Rukama. Konačno ću da ti se isponapasem što si došao čak do nas. A ti idi po Otto von Gimpa. Rec. Ajde. Počinje. Ko je danas datum? Danas je 7. Otio sam. Mačivio sam je, brate. 7. avgust. Brate, tiša je ovo. Ne to! Ajde, brže ide traka. Otio, brate. 7. avgust 2017. Sa povratka od jednog od najuspješnijih snimanja. Kad je Žensko društvo. U reonu Smederevskom. Ne znam da li se ova dvojica vide pozadi. Tako. Grmi seva, evo. Vreme se menja, a cigan... Povratak sa najuspješnijih snimanja jednog od do sad. Akcija! Drži. Ratatata. Bum bum pam. Ratatata. Neću više samo da otvaram usta, Jebote, nemi film. Daj! Čekaj, sad treba onda zagine i onda zagine sljedeći koji dolazi Blaško, ti onda dolaziš sljedeći s te strane i onako gledaš to, ma jebote, znaš, i ustaješ da bežiš, da se predaš. Da, i bežiš da se predaš, vidiš da su svi poginuli, ali nećeš i ti si prvi predaš, onda idu svi ostali jako. Da, znači prvo, kad ovo zagine, ti pokažeš opet, ajde, dolazi, Ivane. Sljedeći.
I ti dolaziš sledeći pored njega i onako gledaš kao... I ustaješ i krećeš. A ti onda ustaješ i vučeš ga nazad. A ja ne krećem to i... Da, ti se odupiraš i odmah, tu je red. Onda ćemo na drugo mjesto snimamo to. Ostatak predavanja. Jel može? Znači sad isto pucate i kad kažem pam gineš i odlaziš tamo. Ne, on se posle predaje. Svi se ostali predaju. Sad pucaš samo gine, a vi se predajete ostali. Ne, pazi, ti sad neće biti u kadru. On kad... Nema zvuku, da. On kad pogine, ti dolaziš na njegovo mjesto, kao da legneš, pogledaš tamo, viš koliko su mrtvi, pogledaš u njega, i ustaješ. Sve mene dugno ovdje, koliko da kuće. Znaš, brale? Znači u startu si tu iza, znači ne ležiš pored njega, kad on pognje, kad se potrlja, dolaziš do njega, pogledaš levo desno i kažeš, znaš, i ustaješ. Ništa, da, stao. Samo dođeš, znači par sekundi, pogledaš ove mrtve, pogledaš u njega, a ti ideš za njim, Milane. On kad ustaje, ti kreneš za njim da ga vučeš, stavi! A ti ništa, ti sve vreme gledaš oko nebo. Pratiš. A vi dalje šepkate. Ne, ali treba, pazi. Nešto za televiziju. Snimamo film, Studio B. Stigli smo na poslednju klapnu 7. epizode potpisane.